Ako ja ću da počnem, kao prvo, zahvaljujem se odmah svima unapred što ste se pojavili na mojoj radionici. Ovo je prva moja ikada online radionica, pa eto, pokušat ću malo da vam pokažem čime se ja bavim, ono čime smo se u stvari bavili prethodnih par meseci u Tildi i sa čime ćemo se sada baviti online. Ovako, ja sam Krle, uglavnom ja se bavim sistem administracijom ili ti DevOpsom, više ne vidim tu neku razliku, ali rećemo da sam DevOps. Mada više volim sistem administracije što se toga tiče, programiranje tamo i ovamo. U svakom slučaju, na mojim radionicama ćete vidjeti svakakve iskreno ludarije sa kojima se ja bavim, sa kojima se inače i Tilda udruženje bavi, tako da ono nikada ne znate na kakve ludarije ćete vidjeti kod mene. No, ovako, što se tiče prethodnih radionica, pokazivao sam kolegama rad u Vagrantu, to jest radili smo, neko vreme smo radili u Linuxu pa smo prešli na FreeBSD. Prešao sam na FreeBSD zato što je mnogo jednostavnije za rukovanje za Linux, naspram Linuxa, jer u posljednje vreme mnogo paketa kasne što se tiče Linux distribucija. Govorim za Debian, Ubuntu i za CentOS neću ni da pričam kako zove, to je već ono neka njihova politika, zašto toliko znaju da kasne. Fedora je redovna, to moram da pohvalim, ali ipak ćemo se držati ono što se meni najviše dopalo, to je FreeBSD. Ovako, sve naše radionice inače se rade u ovome Vagrantu, tako da bi voleo, ako nemate instaliran Vagrant i VirtualBox, da to uradite sad dok ja vam budem ono malo pričao šta smo radili i šta ćemo raditi. Naravno, slobodno pišite kako zove u public chatu ako treba neka pomoć ili nešto, da vam izađem u susret, da vam pokažem kako se zove, kako se šta radi, ako treba neki link da vam pošaljem. Ovako, što se tiče, pored Vagranta i VirtualBoxa, napravio sam, to jest našao sam dve aplikacije koje smatram da bi meni pomogle da vama izađem u susret, a to je, ja sam to nazvao, tu aplikaciju, to jest ujedinio sam i nazvao sam aplikaciju Browser SSH, u kome da, snima se Rajko, nemoj da brineš. U svakom slučaju, da, koja će mi pomoći da pristupim vašim Vagrant fajlovima, to jest Vagrant boxu, u kojoj će zaobići NAT, ne znam ni ja, antivirus i te pičke matre, tako da ću ono moći da uletim direktno u Vagrant mašinu i da vidim u čemu je problem, zašto ste imali problema sa postavljanjem neke aplikacije i tako dalje. Tako da kontam da će ovo izaći, da će ovo ispasti kao super jedna aplikacija. Trenutno ta browser SSH aplikacija radi na Debianu, ovome Ubuntu, FreeBSD-u i Fedori. Za ostale iskreno nisam se ni trudio da kontam da od ova tri, to jest četiri, izvinjavam se, aplikacije operativnih sistema, izvinjavam se zbog moje treme,
da će od ova četiri sistema raditi na ostalima koji su pod sisteme Debiana, na primjer. No. Prethodne časove u Tildi smo radili sa ovim kako uraditi upgrade FreeBSD-a. To mogu isto danas pokazati. Mogu vam komande osnovne, ono kako upravljati FreeBSD-em ako nekome je potrebno. Pokazivao sam, iskreno da kažem, pokazao sam jako malo, prošli put na radionici sam jako malo pokazao rada ovoga ZFS-a, što je jedna, da kažem, meni veliki propust što se tiče toga, jer danas sam baš video što stvari još može ZFS da izvede, tako da ćemo to gledati u toku ove radionice da uradimo. Ako ne, imamo sledeću pa ćemo nastaviti. U svakom slučaju, lepa stvar je što od sledeće Ubuntu verzije ZFS je podržan. To jest, tamo su napisali da je eksperimental, ali verujem da će to vremenom leći kako valja, tako da ću gledati u buduće da imamo, što se tiče ZFS-a, ćemo moći da radimo na i Ubuntu i na FreeBSD-u. Tako da će meni biti isto zanimljivo da čisto da vidimo razlika u čemu je, a u slučaju da ih ima neke velike razlike što se tiče ZFS-a. Što se tiče Unixa u FreeBSD-u i Linuxu, trebalo bi da su slični, ali ono, što bi rekli, greši čovek, ono, veoma moguće da su nešto izmenili, da ima neke razlike, tako da super. Super Iška. Evo, Meka nam kaže da neće biti neke velike neće biti nikakve razlike zato što iz istog repoa će raditi ovaj ZFS. Super Iška. Ovako, da vas pitam, koliko će vas raditi na, samo trenutak, zaboravio sam da isključim zvuk mobilnog. Ovako, što se tiče, koliko vas ima već instaliran Vagrant i VirtualBox, da znam da pređem. Super. Dobro, Pope. Nije problem. Okej, okay, Darko. Što se tiče Meke i Rajka, za njih dvoje već znam, tako da pozdrav Stevo. Ovako, pošto ste odradili, sad ću da uradim share. Sad da šeramo malo. Screen. U slučaju, evo još jedan put da kažem, u slučaju da ne budete videli, bude kasnilo sve to, nažalost loš mi je internet, tako da ono, imaćete YouTube snimak pa ćete moći da. Aha. Ok, evo već stiže feedback da nenormalno seckam.
Hteo bih da se lično zahvatim MTS-u ako slučajno budu slušali ovo. Da mi je loš internet jako. Da li vidite moj ekran sada koji šerujem? Ok, to mi je bitno. Evo ovako, gornji deo ekrana vam je Linux, a ovdje vam je Debian 10, kao što možete vidjeti. Ok. Možete se popraviti među vremenu ovaj internet, treba vjerovati u čuda. A dole je FreeBSD. Vidim sada i zašto secka, a kod mene vidim da se opteretio. Ok. Evo, ako što se tiče Linuxa, danas ću... Sekunda, pa. Ne trebate, i ovo sam samo ja htjela da za buduće ću ja pokrenuti dva VirtualBoxa, u slučaju da vi koji aha, hvala Meko za OBS. Što se tiče dva boxa, ne trebate vi da otvarate, jedan sve namjerno za FreeBSD, drugi za Linux, ali Linux ćemo kad izađe sada ovaj sa ZFS-om, pa ćemo to malo porediti, eto, i slučaju da nekome zatreba da ja mogu da vam testiram kod sebe i da kasnije vidim u čemu je problem, ako dođe do nekog problema, tako da zbog toga sam pokrenuo da čisto to, ovako će u budući izgledati, čisto da imate ono neko vidje. No, evo, sad ću da ubijem ovaj Linux, pošto mi nije potreben. Ovako, da vam malo podelim. Za sve koji ne znaju još uvijek sa Vagrantom da... Bože, ovo nije. Ok, kao što mogu da vidim, imam problema sa internetom. Žešće, valjda će se ubrzo vratiti. Da li se vidimo sada? Sada ću probati da prebacim na mobilni njegov, bolja mi je konekcija. Dajte mi sekund.
Sada smo imali problema sa internetom, nadam se da će ovo pomoći. Call timeout se desio. Da li me sada čujete i vidite ili kako već? E. Ma bre, internet je u pitanju. Evo, prebacio sam se na telefon sada. Evo, sada ćemo da vidimo. Ajde, ovo ćeš deo iseći da znaš. Ćao. You are now muted. You are now unmuted. Evo me. Kako se zove, nadam se da me sad čujete. Pošto sam se prebacio na... Nećete verovati, na mobilu mi je bolji internet nego na ovome ADSL, tako da vidit ćemo koliko će ovo trajati i da li će pomoći. No, gdje sam ona stao. Ovako koristit ćemo... kako zove Vagrant SSH će raditi, to je sigurno, ali za poseban pristup SSH direktno u Vagrant treba posebna konfiguracija, ali to ćemo možda nešto vanredno se dogovoriti, videti pa da ti pokažem ako želiš to da saznaš kako to radi sve. No, da se vratim ovako. Danas ću vam pokazati što se tiče kako FreeBSD funkcioniše. Ovako, kod Linuxa svima je poznato da koristimo apt, dnf i koje još ima, da, u CentOSu ima ne, yum kao package manager. Ovdje, da, zaboravio sam da shareujem se. Ne. Ovako, jebote. Okej. Ovdje ćemo koristiti... Eto, i... Hvala. Vidi se koliko koristim, kako se zove, CentOS, posljednji put, mislim koristim sedmicu, osmicu, nisam, kako se zove, ono, ne koristio nešto, pa sam, ono, po defaultu, ako bi, i dalje bi koristio kod njih jam. No, ovdje se koristi PKG. I u ovom slučaju ćemo, evo, čisto, ono, radi nekog standarda, da evo uradim PKG update, čisto da, eto, da nešto sam uradio u terminalu, da nije samo upgrade neću uraditi zato što opet se bojim, da budem iskren, bojim se kako zove da će mi ono se zakucati internet, više ne vjerujem nikome, ono, tako da uradit ćemo za sada update. Što se toga tiče, ovako, čisto ono da
vam malo pokažem koja je uglavnom komande najčešće koristim u njemu, šta nam je potrebno znati za korišćenje ovoga FreeBSD-a. Izvoli Darko. Okej. Ajde da mi pređemo na ZFS, jebi ga, ovo će da potraje, aj malo da se sa time igramo, da vam pokažem. Ovako, pošto ste odradili Vagrant, ovako, treba da poskidate image, tako što ćete pokrenuti, ja poslat ću vam na Vagrant. Prvo kreirajte neki svoj repo u kome ćete raditi ovaj workshop, evo ja ću ga nazvati na primjer. U njemu ćete uraditi Vagrant init let's free BSD. Posle toga Vagrant up. Tu ćemo sačekati da vam se podignu mašine da bi mogli dalje da radimo. A u buduće ću vas moliti pred svako predavanje da uradite to, da vidite da li je došlo do nekog upgrade-a u paketu, u boksu, kako se zove, da odradi upgrade i da onda možemo da nastavimo dalje, pošto je ovo sada je krenulo u katastrofa. Oh, fuck, izvinjavam se, da, izvinjavam se svima, kako zove, typo sam napisao, slučajno, pisalo je Vagrant i, evo, treba Vagrant i, izvinjavam se, kako se zove, hvala Dušane. Aj, čisto mi javite kad vam se poskida boks, da možemo da nastavimo dalje, što se tiče igranja sa ZFS-om. E da, ovo vam nisam podelio. Evo vam ostale komande koje će vam biti od koristi što se tiče Vagranta. Pa slobodno. Au, uf. Znam, 3 GB treba da se poskida
Sve mi jasno. A čekaj, šta je, kakav je ovaj link sa GitHuba? Ovako, ovaj link sa GitHuba sam, onaj, da kažemo, cheat sheet sam, što se tiče Valgrama, A, čisto, komande, ja. pa da, komande, da vidite šta sve Ja, može da ja, ja. se izvede, pa raspalite, ono, igrajte se, jer, da, što bih rekao, ono, kako sam ja došao do svog znanja, pa tako što sam razjebao 100 puta svoju mašinu, Ja. jel, pa, ajmo sad, bitno je da pokušavate kod kuće da, iskreno, kako se zove, treba da se trudite, da pokušavate, ono, kada imamo ove ponedeljkom kada imamo druženje, eto, da podelite sa nama, ako imate neki problem, da vam pomognemo, da nam, kako se zove, pišete na e-mail, da vam iziđemo u susret ili kako god, ono, bitno Ja, nam je da vidiš uspemo. šta meni piše. Recimo, kaže, Vagrant file has been placed in this directory. You are now ready to Vagrant up your first virtual environment. Super. E, sad je Vagrant up samo Tako da je, tako ukucam, jel? je, Vagrant razmak up. Enter. Okej, ajde dok sad ovo, da čisto vidite šta ćemo. Vratio sam se na slajdove malo sada, pa da čisto vidimo šta bismo radili. Što se tiče ovoga, eto, pa dešava se da u Windowsu su postavili, dodao Vagrant u pat. Ovako. Okej, imamo, da kažemo, posebno jedno podešavanje što se tiče Vagrant file-a, ali to možemo da ostavimo za neku drugu radionicu, tako da, ono, malo bi da ubrzam. Što se tiče ovog browsera SSH aplikacije, tu ću vam pokazati kako da, znači, treba da vam je po defaultu da instalirate Git unutar Vagranta, to jest, pa kako se zove, onda ćemo da kloniramo sa ovoga GitHuba. Progress 1% tek. Estimated time sati 10, za sati 10 minuta. Ja Čekaj, moram. on sad skida free BSD, jel? Tako je. FreeBSD koji je već podešen za naše radionice. A možda nam pokažeš Podešen, svoje. samo nisam dobro čuo ovo. FreeBSD koji sam vam sada postavio da skinete je u stvari namešten za sve ove naše radionice što smo radili u Tildi pre online-a i sada što ćemo raditi ovde. Ovaj, bi li mogao da nam pokažeš ovaj browser SSH dok čekamo, nemam pojma, Može, nije nema prvi problema. put pričam. Da, ne, to sam ja, kako se zove, sad napravio pre koji dan. Mi palo na pamet kako se zove, kako da pomognem vama, a da pritom mogu da pristupim vašem Valgrantu direktno. I kako se zove, palo mi na pamet, imate ovaj sajt, sad ćemo model, zove se HTTPS localhost kako se zove, njih
sam dobro rekao, samo da proverim. Njega koristim, što mi je dobra stvar, kao aplikaciju i... Koje sam ono, bože mili... Tmux koristim tu i šta smo još... A sad izvinjamo ovdje... Jebometar... Može se reći. Dušan pita da li je ovo nešto kao now.sh, verovatno. Nisam to nikada... Ne, ovo mi ne treba. Izvinjavam se, kako se zove, slučajno sam stisao refresh umjesto da sam kliknuo na ovaj... U svakom slučaju, on će pokazati vaš terminal, kako se zove, kroz browser, a taj vaš, da kažemo, lokal host će prikazati, to je proslediti na, na HTTPS, to je napravit će tunel koji može da se pokrene kroz browser i da ću moći ja da pristupim i da komuniciram sa vašim bagrantom ili vašom mašinom, kako već. Kako to radi, na kom principu, pošto neki dan baš pošto sam sad u Bosni, traje kako se zove virus, nebitno, i pokušao sam nešto iz Abancije da uradim port forwarding, da otvorim neku aplikaciju na internet. I čak sam izabrao non-privileged port, znači veći od 1024. I nije mi htio kao ne radi port forwarding. Da li je to do ISP-a zabrana neka? Mislim, vjerovatno tako nekako radi taj localhost.run, ali nemam pojma. Iskreno, nisam toliko istraživao na koji način rade, kako se zove, ova njihova aplikacija. Prvo sam koristio serveo.net, oni su koristili, ja mislim, na taj način. Ja mislim da si imao ograničenost koliko mašina možeš da šeruješ, to je da kroz taj tunel da prođe se. Sad kod ovoga ja mislim da je neograničeno. Da, zanimljivo. Imaš foru zapravo da se tvoja mašina konektuje na njihov server i onda, pošto već ima konekciju otvorenu, može da komunicira sa tobom i ako si iza NAT-a i šta ti ja znam. Zato ti generalno radi. Inače ima i SSH tu varijantu da, na primjer, obojica smo iza NAT-a, ulogujemo se u isti server i onda ja preko tvoje konekcije mogu nazad da se ulogujem, mislim da se ulogujem kod tebe, ali samo ako si ti, ne mogu da se setim kako pokrenu SSH. Da, zanimljivo. E da, da si se sjetio koja je u stvari ova druga aplikacija koju koristim pored local host runa. Zove se TTYD, kako se zove. On bukvalno kaže vašem terminalu, ej, možeš da, kako zove, da pustiš ovo na browser, a local host u stvari ti dozvoljava da šeruješ sa nekim, kako se zove, kroz, da kažemo, browser, to jest napraviti, izgenerišeti njegovu domen, to jest poddomen i domen, i onda, kako se zove, kada kliknete na njega, ljudi koji kliknu na njega mogu da pristupe, to jest da vide šta se dešava na tom. Evo sad ću ja uraditi pa ću vam ovdje proslediti da čisto vidite šta se dešava.
A na koju foru radi? Je li ovaj FreeBSD je konfigurisan da prima konekciju sa tog browsera SSH-a, evo? Da, iskonfigurisan je da može da, da uradi to. Evo ako... Čekaj da share. Okay, dole. Ovako, sada će... Čisto... Evo vamo čisto proslediti ovu puljevi. Imate... Bitno da ja sebi nisam pripremio. Update u imiš ništa. Drago mi je u jednu ruku što se dešava meni ovo na prvom času, online času, tako da okej, okay, dobro. Hvala neko, kako se zove... Kontam sad šta je Meka hteo da kaže sa ovim, kako se zove, pokazat ću vam na koji način ćemo da... Da kažemo, uploadujemo fajlove u ovaj... Kako se zove... Vagrant, pa... Pošto izgleda FreeBSD i njihov, kako se zove, server, još uvek, ono, je spor. Git klon sa GitHuba, znači nema bez Microsofta. Ej. Šta ćemo? Jebote, krva je stvarno. I jako sam zahvalan ovima iz Vagranta što su izdvojili sinhronizaciju, kako se zove, fajlova iz trenutnog direktorijuma. I onda sad moram da uradim rsync auto da bi on uradio sinhronizaciju. Pitanje da li će da uradi to kako valje. Ajde, evo ga. Superiški.
Okej, okay, ovo samo ja mogu da izvedem, čobanski. Okej, okay, evo sad ću da vam pokažem. Šta će da uradi ovaj skripta. Naravno, još uvijek radim na tome da izdvoji što se tiče ovoga. Kao što ću morati sve razočarati, ipak će morati internet da se koristi, nažalost u ovom slučaju server od FreeBSD-a, i sad je to sporo u pičku materinu što se tiče ovog skidanja tih paketa, tako da naravno da neće moći. Što bi? Ne znam šta se desilo. Daješ mu da radi DNS lookup sa tvog routera, jel da? Tako je, tako je. Znači po defaultu taj po Vagrant app kad uradiš, on je u bridge networking modu, nakačen je direktno na tvoju mrežu, jel? Tako je, boksovi. Tako je, kako se zove, on je trebao da prepozna automatski kako zove moj DNS, ali očigledno nešto se sjebalo i sad ono može ga jebati. Da. Ajde, baš ćemo da imam dok, hoće li ovo... Ali ti mrežni interfejs dobio IPv4 od DHCP-a sa routera ili... Treba da dobije da kažem od Vagranta koji sam ja rekao IP adresu. A kao... Možeš ponoviti? Da, da smo kao statičku, kao statički IP. Da, da, statički IP. Aha, aha. E, ako je to prvo interfejs, taj M0, onda je u NAT network modu. Da, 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 sad sam. A trebao bi da ima internet onda u pičku mater. Znaš šta je sad moguće da sam, sad sam zaključio sebe. Nije dobro. Ajde, ovako da je.
Znači ne radi samo DNS. DNS, da. A kako, ako je u NAT, ako je u ovom NAT modu, pošto vidim po IP-u da jeste, da. Skoro sam se nešto tim baktuo. Name server bi trebalo da bude, jebem ga, 10.0.0.2, samo da provjerim. Sekund. Da, 10.0.2.2, probaj to, evo ovdje, bukvalno gledam svoj klip od prije neki dan da se podsjetim. Pa da, pa kažem Eka, da staviš i na 8.8.8.8, što da ne. Samo da proba da krene, da ovaj download krene, da barem išće mu mrdne ova radionica dalje, inače... Ja, probaj DNS resolver da staviš da su 4 otmice, ko što meka. A, joj. Možda ćete vi pokušati vidjeti. Nema bez Google-a. A nema, guru je guru, ono... Vjerovatno kad je bio mali je sanjao, ono... C++, dok se još uvijek razvijao, pa... Kad je počeo da piše, e jebi ga, onda... To... Meka definitivno je guru, ali kažem, nema bez Google-a. Bez Google-a i Microsofta nema nam ništa. A, to. Joj. Ove, da, bez Microsofta i Google-a. Ma, kako se zove... Sa Microsoftom uvijek problema, sa Google-om... Nikad prava informacija na prvom mjestu.
vidite vi sada šta se kod mene dešavalo. Ovo je otvoreno u Tmuksu, sa jedne strane vam se nalazi ovaj, kada se pokrene ova aplikacija TTYD koja u stvari kaže mom terminalu da se prebaci, da možete da čitate kroz ovaj browser, a sa, da kažem, sa desne strane, kako zove vam, naravno, ok, znam šta je problem, ne može root. Dao mi URL na koji, kako se zove, ja sad kada pokrenem u ovaj moj browser mogu da pristupim terminalu. Evo sad ću vam, sa vama da podelim, pa evo možete videti, a i kucati, kako se zove. Yes. E sad da vas pitam da li radi, da li vidite sad da se dešava nešto kroz bro, ako ste otvorili link koji sam vam poslao. Meni radi, ali šta je fora, dobio sam svoj shell, jel? Odvojen. Sve kako je kod mene konfigurisano u Vagrant fajlu, kako se zove u Vagrant boxu, tako kod tebe sada u ovom browseru. Da, a ti ne vidiš šta ja pišem ili komande moje ili šta god, ali ja mogu recimo da napravim novi fajl negdje, jel? Možeš tako ti to? Slobodno, da. A evo kucaj. Ajde, čisto vidimo će se... Ništa se ne prikazuje, vrate, čekaj ponovo. Aj. Ne prikazuje, jel? Ništa, evo, kod mene, mislim, ukucao sam neki eho, ali ne vidim kod tebe ništa. Ništa. Da. Pogledaj krle kod tebe u terminalu, ne iz browsera, da li vidiš da kuca. Kako se zove, u terminalu ništa... Aha, tebe tu ništa. Ništa ne očitava. Da. Hvala Rajko. Ne jebi. Ok, ovo mi sad... Ajde da se malo vratim sad kod vas, pošto vidim da imam sad ovaj tehnički ovih problema, tako da... što se tiče downloada ovoga, aha. Kako napredujete? 80%. Ok. Kod mene 35%. da. Nema, uvek mora da postoji nulto predavanje, slažem se, Meko, i u budući ću uvek raditi nulto predavanje.
Javno se izvinjavam što te nisam poslušao. Tako je. Ok, ajde vam onda da se malo igramo sa ovim zapisom, pokazat ćemo kod mene u terminal, pa... Ok. Evo, ako, ušao sam odmah kao sudo korisnik, to jeste u root, pa će mi biti lakše da radim komande. Inače, ovako, sad ćemo prvo pogledati ZFS listu. Šta se sve nalazi trenutno u ovome Vagrant mašini, to jest na sistemu. Kada pravimo od početka, kada bismo radili instalaciju FreeBSD-a i podešavanje ovoga ZFS, on po defaultu napravi svoj zroot name, kako bi se to mogao da mount point, u stvari, evo, lepo mi piše ovdje. I, kako zove, u njemu vam stoji obeleženo šta vam se nalazi u ZFS-u. Znači, sa leve strane možete pročitati kako kroz zero, samo jedan trenutak, izvinjavam se. E, Krle, ako dozvoljavaš, a ja ako ne dozvoljavam. Da, e, hvala. Ove... Ubila me trema sad, evo ono, baš sam sad. Ajde, popineš, u stvari nemoj. Ove, u svakom slučaju. A, fora kod ZFS je da nema particije. O, ajde, u stvari pravimo se da ovo nisam rekao. A, ako biste gledali kroz standardni, ne znam, šta god da volite, X2, e, samo vrati ovaj... Terminal, da ja je. Ako biste gledali kroz, na primjer, X2FS na ovom, mislim, kroz njegovu prizmu, onda bi ovo sa leve strane bile partice, a ovo skroz sa desne mount pointovi. Međutim, ove partice nemaju baš mnogo smisla u tom pogledu da, evo, vidite, druge je zroot kroz root, treće je zroot kroz root kroz jedan, bla, bla, bla. Takve partice ne postoje. Pora je u tome što ZFS zapravo ne pravi particije, nego je sve na jednoj partici, a on ima kao logičke partice, ako se neko seća ili je morao da se bavi, nažalost, vremenima kada je MBR imao 4 particije, mislim ima još uvek, ali kad je morao da se zajebava sa time, ista je fora, znači imate extended i logičke particije, ovo su kao logičke particije. Zovu ih data setovi, ali celom operativnom sistemu je prikazano kao particija, zato što ima data set, ima svoj mount point. I mislim i ostalo u statistiku, used available referer i to. Fora je u tome što ako sada zauzmete u ovom slash home neki određeni broj gigabajata, ovo available kolona svuda se smanja. Naprimjer, 1 gigabajt napravite u home-u, available se svuda smanji za 1 gigabajt. Tako da je fora u tome da celo mesto na disku koje je ostavljeno za ZFS, on zna da rasporedi među ovim data setovima. Pa nije ona varijanta, nestalo mi mesta na... Nemam pojma, var log, zakucala mi cela mašina ili tako neka fura.
Pošto, ne znam, za vas, meni se dešavalo da mi nešto počne blesavo logovati, zabije se cela mašina, restart, ne može da butuje, nema mesta ni za što. E sad, pora jeste u tome da vi nemate pojma generalno šta će vama trebati. Čak i ako na početku jako dobro znate koliko mesta će vam trebati, na kojoj partici za godinu dana nećete znati ili nešto će se već promeniti. Pa je to ova ideja, ajde sad ja kao ZFS iskoristim sve, ceo prostor za sve particije, pa tamo koje partici, u stvari data setu, pardon, kom data setu ustreba nešto, a ja mu dam. Jedino što je, ja mislim, za ovaj, kako se zove, za ovaj zroot, on ima rezervaciju, sad ubite me ako znam, tipa 1 gigabajta, ako vam sistem zauzme, bilo šta, ako vam zauzme od data setova previše mesta, ZFS ostavlja za root 1 gigabajt, baš zato da bi mogao da butuje. Sada, ako nemate logove, preživet ćete, dobro, obrisat ćete nešto, pa će biti mesta za logove. Ali to je ideja da jedna particija na kojoj je zapravo ZFS, Krle, može jedna komanda, geom razmak show, geom kao geometrija. Čekaj, ne, nije, jao, zajebo sam se. Gpart show. Sad vidite da ovaj 56 GB partice je za ZFS, ovo ostalo tamo negde je otišlo. Wow, swapu 4 GB, divota. Jednom prilikom ću pričati zašto je swap toliko velik na FreeBSD-u, nije da mu treba, mislim, treba mu, ali nije za ono što je, što obično čovjek pomisli zašto swap treba. E sad, šta sam ja sad svima ovim hteo da kažem je da ZFS ima data setove, a ceo ZFS leži na jednoj partici. Osim ako nemate više diskova i bla bla bla, pošto ZFS zna da napravi i RAID i enkriptovano i desetku, keca, peticu, šest, šta god već vam padne na pamet od RAID-a. Ako ne znate šta je RAID, onda živite u blagostanju, divota, nemojte struditi da skontate šta je. I jedna jako bitna stvar kod ZFS, što ga izdvaja od ostalih file sistema, ja mislim da ni jedan više to ne radi, ali nisam siguran u vezi onog ButterFS-a na Linuxu. Svaki blok koji je lociran na disku, na particiji u stvari, dobije još jedan mali blokčić negde drugde na disku. Onaj prvi blok je podatak, a drugi blok je checksum tog podatka. Šta u stvari, čemu to služi? Da ZFS zna kada vam je podatak pokvaren, pošto ako znate nešto o RAID-u ili ste ga ne do bog koristili, znate da ako crkne jedan disk, drugi će da preuzme ukoliko imate RAID 1, takozvani, ili mirror. E sad, to je sve divno, ali koliko puta disk crkne? Više vam se dešava da je u procesu crkavanja. I onda, jedan disk vam za, evo, ako kažemo da je na nivou bita, jedan disk vam vrati jedan, drugi disk vam vrati nula. I onda nemate pojma, ili kernel nema pojma, koga u stvari laže, kod koga podatak nije dobar. Uz ove checksume, onda zna koji disk ga laže i ima samo oporavak. Taj isti podatak će da zapiše na neki drugi blok i onda će da upiše njegov checksum. E sad, ovo je baš ono ispod vode kako ZFS radi i zašto je toliko sjajan, bajan i šta ti ja znam. Mislim, ima još stvari koje će sada Krle početi da priča nakon što je ispere grlo rakijom. Ekstra, hvala ti na ovom iscrpnom objašnjenju. Hvala Meku, kako se zove, kao i uvek,
to the rescue, uvijek si tu, kako se hvala Bogu. Evo ovako, sada ću malo se, da kažem, poigrati sa... Sada ćemo kreirati ove mount pointove kroz ZFS, pa eto, da čisto vidite kako to radi, kako napravit ćemo ono, ograničenje određenim mount pointovima što se tiče korištenja slobodnog prostora i tako to. Evo čisto da vidite kako to sve funkcioniše. Ovako, kad uradimo sada evo upravo smo krenuli kreirali u useru test direktorijum koji je također prikazan i user rootu. Evo ako što se tiče, možemo da preimenujemo, na primjer, isto da kažemo, test ćemo sada da primenimo u testera. Primjer, rename. Čitamo zroot, znači ne pravu destinaciju, nego kroz zroot. Kažemo user test i kažemo kako će se isto zvati i u istom onom zrootu. Dobre, tester. I kad uredimo zfs list ponovo, opa, ovako, vidimo da je izmenuo. Jel? Ovo je meni, na primjer, jedna od super komandi koja može mnogima da posluži, kako se zove, da ograničite, da kažemo, direktorijume koliko, da kažemo, kapaciteta može da ima na sebi, i to mi se najviše sviđa kod ovog ZFS. Zove se... daću, na primjer, 1 GB da bude. Isto ćemo ići zroot. User. Tester. I sad kad opet uradimo... fuck. Isto. Kao što vidite, njegovo sada je ovdje drugačije. Ima slobodnih, jel da, ovaj... 1 GB mu je dozvoljen način njega da možemo da koristimo. Što je meni jedan veliki plus, na primjer, ako bi izdvajao... ne znam kako bi radio, to nisam imao šanse da testiram, volio bi da vidim kada kreiram da li radi za usere, da isto ono kažem mu, evo ti za tvoj user, kako se u tvom home-u, kako se zove, toliko mesta, a ostatak izvoli, ono, što kaže, služi sistemu, jel? Ima, samo se radi malo drugačije, proći ćeš ti to. Važi. Naravno da će da prođe. Ovako. Sada bih vam pokazao kako da kreiramo snapshot preko ZFS i radit ćemo, pokazat ćemo kako da izlistate snapshote, kako da klonirate snapshote. Biće, znači, ima još ono stvarno dosta stvari. Sad ja se izvinjam još jednom zbog moje treme, ali ono, za prvo predavanje i još ovoliko grešaka. Dobro je da sam i nastavio.
U svakom slučaju, sad ćemo kreirati prvi ZFS snapshot. Njega ćemo nazvati Vagrant snapshot. Opa, pardon. Tester, ne Vagrant. Ah, fuck. Izvinjavam se. Pileći mozak. Još jednom hvala Meku. Liste snapshot. Sad ćemo da izlistamo. Da vidimo snapshot. I kao što vidite, ovdje nam je kreirao snapshot i vidimo koliko je iskorišteno, trenutno nula, i baš ćemo u daljem ću vam pokazati izmene i kako da uradimo, to jest da vratimo nazad u slučaju da obrišemo file ili tako nešto, kako se to radi, znači stvarno je jedna moćna stvar. No, e, izvini Krle. Izvoli. Jedna nelogična stvar je zato što piše used, to zapravo nije used, snapshot je read only i ne menja se. Ono kako treba čitati ovo used je u odnosu na ovaj snapshot dataset se ovoliko promenio. Zato što snapshot ostaje kakav jeste, da, samo izmjene pamti, zapravo ne pamti ih snapshot, pamti ih ono gdje si sad, u stvari ajde ovaj usr tester da ga zovemo tako, on pamti, kako da kažem, nastavlja da snima, snapshot ostaje isti, tako da ovo used nije baš used, nego je razlika. Sad ćemo da uradimo kloniranje ovog tester snapshota. Znači idemo komandom zfs clone i onda kažemo lokaciju koja je i da kažemo kako ćemo ovaj drugi nazvati, da kažemo clone. Naravno, ovako je treba, bez. Makni minus to snapshot, trebaju ti, kada praviš klon, praviš novi dataset, tako da ti ne treba snapshot. Samo za ZFS list. Ali fora je što nije, na primjer, kako se zove, kada smo mu dali ovu kvotu, to jest koliko memorije da mu je dozvoljeno, on to nije, kako se zove, isto, kako se zove, u klonu isto nije prebacio, tako da to mora opet zasebno da se uradi. E sad, ovako, ovo je isto jedna lepa vežba koju sam video, pa ću sa vama podeliti naravno. Sada ću uraditi sve ove, uradit ću cijel zroot snapshotove, kako se odjednom, što ima ovaj,
Zove se snapshot rekruziv, joj bože mili. Sada možete da vidite nove snapshotove koje smo uradili. Šta se točno dogodilo zadnjih par koraka? Ovako, što se tiče, ovako, prethodni korak smo uradili smo, samo napravili klon prethodnog ovog testera, kao što ovdje možeš da vidiš. A ovaj sljedeći korak sam, dobro, mislim da sam naglo sada skočio na sljedeći korak, kako se zove, sam uradio snapshotove svih ovih, da kažemo, sve što je snapshot cijelog ovoga, da kažemo, sistema. Neko ispravio ako... Šta znači kad uradiš taj snapshot? Napravio si novi snapshot, jel? Čega? Tog klon testera? Da. Ne, napravio sam... Napravio sam celog sistema snapshot. Nisam odradio samo određene, da kažemo, određenog mount pointa, nego samo celog, da kažemo, sistema odradio snapshot. Aha, i to možda mu dođe kao backup neki, jel? Kasnije, kao neki restore point. Da. Da, okej. Da, zapravo, snapshot nije backup, ali ono što ti pruža je da mountuješ snapshot kao read-only, znaš da se neće menjati i onda ga backupuješ lagano. Sad možda ovo zvuči glupavo, ali zamisli da imaš mail server, pošto imao sam baš taj problem. Problem sa mail serverom je što ne možeš backupovati, jer stalno ti je nekom negde je stigao mail i šta god da zapakuješ, nešto ti fali. A treba ti jedno konzistentno stanje od koga ćeš krenuti. I onda je ovo fora da ok, možda moj backup traje 2 sata, ali šta me briga, snapshot mi se neće menjati. A s druge strane, ne znam je li Krle pomenuo, izvinjavam se, moram za džukilu da kuvam, pa sam malo tamo, malo vamo. Kada praviš klon, isto je kao da se napravio novi dataset i prekopirao iz starog dataseta, u stvari iz snapshota, da si prekopirao sve fajlove u ovaj novi klon. Zapravo je još malo bolje od toga, zato što klon, pošto je nastao od snapshota, isto će one razlike pamtiti, neće zauzeti 2 puta mesta. To je fora. Ne, još jednu hvala Meku. Evo ovako, sada ćemo da uradimo jedan, da kažemo, čisto da vam pokažem da može da prikaže sada ćemo da uradimo, u stvari ipak ćemo raditi testiranje, kako da uradimo, da vidimo razliku između snapshotova. Znači, sekund. Dobro. I kada se desi promjena neka, kako zove, gdje će se pojaviti, kako se zove, što se tiče ove, bože mili,
Izvinjam se. Još jednom trenutno. Udahni. Udahni. Ajde Krle, kako si na onim treninzima? Disanje, disanje. Da, da. Ko porodilja da krenem, jel? Da. Mislim da će sutra na Twitteru ono porodiljsko kod Krleta. Ok. U svakom slučaju, ajde da kreiramo. Zajebi tren. Evo, ako, na primjer, ovo, ćemo da... kopiramo u user. Uradimo novi snapshot, ali ćemo uraditi samo snapshot za ovaj temp file. To jest, fakat problem. Omašio sam, moja greška. Pardon. User temp file. Ok, i sada ćemo da vidimo, da kažemo, i kao što vidite, kreirali smo novi snapshot. Kada sada ćemo vidimo, ima komanda zfs div. Krle, daj puškice, hoću reći ovaj prezentaciju malo. Aha. Fak, ne tu. Evo, ovako. Ovo smo prošli. I ovo smo prošli. Do ovde smo stigli. Znači, sada je... Evo sad vidim chat, ajo. Ok. Što se tiče, sada sam počeo da, da vidimo razliku kod ovoga, da kažemo zroot var temp direktorijuma, pa ok, vi sad ovo ne možete da vidite, sad je to problem. Sad ću... Samo jedan trenutak. You are now muted.
You are now unmuted. Ako, sad ću vam ovako sljedeće što ćemo raditi, ćemo da obrišemo ovaj trenutni fajl koji sam vam ovdje kao primjer pokazao, ali ćemo da zahvaljujući ovome snapshotu da kako zove ga povratimo nazad. Sad ću opet da šerujem ekran pa čisto da vidite. Sada je, kao što možete da vidite, da, čisto. Onda kažem da nemamo više ovog fajla. Sada ćemo sa SFS-om uraditi, zove se commander all black. Opa. Root, kažemo koji snapshot da pozove. I sada kada uradimo dump, kao što vidite fajl se opet pojavio na mjestu, tako da ono jedna fina stvar što se tiče ovoga. I ja bi s ovim zatvorio današnju radionicu. Još jednom se zahvaljujem Meki što je uskočio da pripomogne, i vama se izvinjavam još jednom zbog lošeg interneta i ovih kako se zove aplikacije koje još nisu poradile. Nadam se do sljedeće radionice da ću ono uspjeti da popravim sve ovo i da ćemo moći da nastavimo dalje sa igrom kao DevOpsi. Eto, to bi bilo to za danas. Ovako, posle svake radionice imamo dva novi koji kako zove nisu bili prisutni juče. Evo, na primjer, čisto da znaju, posle svake radionice imamo možete mi slobodno reći šta je valjalo, šta nije valjalo, i za sljedeću radionicu šta biste voljeli da vidite, ali to vam je za sada isključeno pošto treba neke stvari da prođemo pa ćemo onda ispunjavati vaše želje. Ovako, pošto vidim Darko je otišao, Dušane, kako se ovaj izvoli? E pa ništa, bilo bi dobro napraviti neku listu requirementa, pa čisto da ljudi skinu da imaju šta treba. Pa to, nemam pojma. Budući ću to uraditi, to jest vidjet ću kako se zove da bude u najavi, kako se zove, kada se najavljuje radionica, šta je sve potrebno da pripremite. Pa to sa verzijama. Pošto vidim zadnje dvije isto je to slično bilo, sličan problem. Nevjerovatno je da internet krenuo da šteka tačno kad si krenuo, to je baš... Ma, šta da kažem, kad me neće, onda, znaš kako, pomiri si sa tim, bit ćeš upucan i to je to, ajde sad. Pa bit će bolje. Tako, to je od mene. Hvala. Meko, kako zove, ako hoćeš reci nešto, a ako nećeš, već si, ja mislim, sve rekao. Okej. Okay. Tek, čuo sam te skuhi. Dobro, imaš odlične zvučnike, to znam, pa...
Da. Komšije te slušaju. Super. Vidi, dobra stvar je, inače da odgovorim i Dušanu, postojala je lista zahteva, samo je možda nismo dovoljno dobro reklamirali. Tako da nije, kako da kažem, to oko zahteva, mislim da smo odradili pola.